kada smo pomenuli da trenutno ima jako puno infrastrukturnih projekata važnih za našu zemlju, pa nam kažite koliko je trenutno novca uloženo za sve te projekte i koje biste onako vi izdvojili kao najvažnije, mada je svaki važan. Da, to je dosta teško pitanje. Imajte na umu da mi trenutno imamo u Srbiji više od 80.000 gradilišta. Gradimo autoputeve i pruge u vrednosti i ostale infrastrukturne projekte u vrednosti od 23 milijarde evra. Gradimo i projektujemo. Sve ono što smo propustili da uradimo, što nije urađeno u prethodnim decenijama, mi praktično sada izvodimo u ovih nekoliko godina. U istom trenutku prosto je neverovatno do kog nivoa smo mi podigli našu ekonomiju, da imamo tu snagu. I Moravski koridor, kojim niko nije mogao da sanja, koji će spojiti Kruševac i Čačak. I zamislite samo šta će to značiti za Ćićevac, za Varvarin, za Trstenik, za Vrnjačku Banju, za Kraljevo, za Mrčevo.